Nema određenog roka, ali sve što se odstupa od optimalnog roka, sve je veći rizik od pojave nepovoljnih uslova i sve je usev naredni, ozimi usev, podložan biotičkim i abiotičkim faktorima kroz ceo period vegetacije. Nećemo imati, recimo, možda tako povoljno proleće kao što je vladalo prošle godine, pa jako se kasnilo sa svetom i pojedine pšenice zasejane u decembru mesecu, one su dale sasvim zadovoljavajući prenos. Da. Poklopile su, znači, troškove proizvodnje sa nekih 4,5 tona po hektaru. A da kažemo da su ove godine, poslednjih 7-8 godina, mi više podignut je neki prosek za pšenicu da bi ona bila profitabilna na nekih 6 tona po hektaru. Možemo kažemo da je bila rodna godina i da su i pšenice i kukuruz dobro dali, da tako kažem. Da, u svakom slučaju možemo da kažemo da je godina bila rodna. I šta možemo da kažemo i da poručimo još poljoprivrednicima, da ovako, kada je rodna godina i kad i pšenica rodi i kukuruz, oni povuku, pored unetog đubriva i zemljište, iz zemljišta i više đubriva i povuku i one zemljišne rezerve, tako da moramo sada voditi računa u narednom periodu i u ovoj setvi moramo uneti dovoljno đubriva za u predsetvenoj pripremi, pa i za kukuruz i za okopavine na proleće, jer znači kada bude nepovoljna godina, ako ne unesemo dovoljno đubriva i ne uložimo u đubrivo i u agrotehniku, to će nam se vratiti kao bumerang. Jer kada bude loša godina, onda će ona, znači, da bude potpuno loš prinos ako sada ne radimo pravilno. I naročito i ovaj put da napomenem da nikako ne spaljivati žetvene ostatke. Da. To nam je na neki način kapital za naredni usev. Moramo obratiti pažnju, bolje da parcela i nije tako dobro obrađena na oko, ali da vire malo žetveni ostatci, to ako nemaju dovoljno mehanizacije da to urade, bolje da potroše i 20 litra dizela po njivi, po hektaru više, ali da to nekako urade i unesu u zemljište, nego da spaljuju žetvene ostatke, a to je zakonski zabranjeno. Jer bez organske materije, a znamo da nema dovoljno stočnog fonda da bi dovoljno bilo stajsko đubrivo za sve parcele, žetveni ostaci su nam kapital i znači glavni za organsku materiju u narednom periodu, bez koje nema prinosa.